Peçin Valjevo. Jedan veliki, veliki pravi tigar. Pravi tigar, jedan veliki, ogroman, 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 ogroman. Meć, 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 meć. Odi, meć, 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 meć. Jao, koliki je tigar, koliki je ovaj tigar. Koliki je ovaj tigar, jak. Koliki je ovaj pravi tigar, pravi tigar, pravi, pravi, pravi. O, pravi tigar. Jedan jak, jak, neverovatno, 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 jak, jak, jak. Pravi, originalni tigar, strašni tigar, strašni. Ovdje mać, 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 mać. Uuu, kako je jak, kako je jak. Ovo je najjači mačak koga sam vidio ja. Ovdje vam, mać, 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 mać. Ovo je neverovatni, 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 neverovatni. Pravi, pravi najjači tigar, izuzetno jak, izuzetno jak, izuzetno jak, pravi tigar, pravi, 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 pravi originalni tigar. Kako je jak, kako je jak, kako je jak, pa pravi, da li vi mene razumete, ovo je tigar, ovo je 100% tigar. Ovo je pravi tigar. Mec, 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 mec. Kako je ja, kako je ja, kako je ja. Najjači, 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 najjači. Originalni tigar. Mec, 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 mec. Pravi tigar, bre. Znači tigar, 100% tigar. Pravi tigar, pravi, pravi tigar, pravi original. Kako je jak, kako je jak. Neverovatno. Meć, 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 kako si jak, bre. Pa najsijači, najsijači, najsijači mačak. Mačak, ovo je tigar, bre, ljudi. Ovo je tigar, ja sam našao tigra. Sam našao strašnoga tigra. Pravi, pravi. Pa pravi tigar. Pravi, pravi, pravi. Pravi tigar. Izuzetno jak, izuzetno jak, izuzetno, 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 izuzetno jak. Izuzetno jak. Kako je jak, kako je jak, kako je jak, kako je jak. Kako je jak, neverovatno jak, neverovatno jak, neverovatno jak. Vidi, meć, meć, mnogo je jak, izuzetno je jak, izuzetno je jak. Kako je jak, neverovatno je jak, neverovatno je jak, izuzetno je jak. Još da ga mazim, mnogo je jak, ljudi. Ne možete da shvatite koliko je jak. Neverovatno je jak, neverovatno, neverovatno, neverovatno. To je najjači mačak. Ne postoji jači. Ne postoji, ja ga zovem tigar. Što je pravi, pravi tigar. Pravi, ima i pokrete. I pokrete tigra, sve. Izuzetno je jak, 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 jak. Izuzetno je jak. Izuzetno jak.
Kako si ja, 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 kako si ja. Neverovatno, neverovatno. Ali jak. Izuzetno jak. Izuzetno, izuzetno, izuzetno. Izuzetno je jak. Izuzetno, izuzetno. Izuzetno, izuzetno, izuzetno. Jak je kao pravi tigar, pravi tigar. Vidite da je pravi tigar. Da je neverovatno. Ha, ja, kao nikad, kao nikad, kao nikad, kao nikad. Neverovatno, neverovatno, neverovatno. Izuzetno jak. Izuzetno jak. Kako si jak. Kako si jak, kako si jak. Kako si jak. Kako si snažan bre, pravi, pravi, neki se pojavio, međutim on ga osmatra. Mislim da bi mogao da ga savlada. Da je izuzetno jak, da se on ne plaši ni psa velikog, jer je strašno jak. Strašno, strašno je jak. Neverovatno, neverovatno, neverovatno i jak. Kak jak. Tigar. 100% tigar.